Mi smo istinski i pravi hrišćani onda kada se molimo za čitav svet, naročito za one koji svesno govore neistine protiv nas, koji svesno manipulišu raznim pojmovima da bi nas prikazali u svetlu konzervativizma, zaostalosti, nemodernosti i tako dalje. Šta više, ponekad i kao one koji su isključivi. Nemam potrebu, kao i niko od nas, da se bilo kome i bilo zbog čega pravda. Ali naravno imamo ponekad dužnost da kažemo kako stvari stoje, da ne bi dobronamerni ljudi stekli pogrešne utiske. Tako i ovih dana na sva zvona proglasila se na ovim prostorima reč da patrijarh srpski poziva na promenu granica. To je toliko smešno, ili kako ste vi rekli, i jadno. Jasminka kaže tužno. Na nama je da se molimo i za takve ljude. Nema nikakve potrebe da bilo kome što objašnjavamo i da se pravdamo, ali hoćemo sebe da podsjetimo i za one koji, praveći konstrukcije, može biti iz neznanja, ali mnogo češće sa nekim svojim planovima i ciljevima hoće da kažu da mi, u ovom slučaju ja, pozivam na promjene granica. A svaki put i tada, na to na što se oni pozivaju, jasno je bez obrazloženja da uvek govorimo o onome što je prolazno, a od ovoga je sveta. I naša reč uvek ima za cilj da pokaže da jedina konstanta, jedino što je neprolazno jeste reč Hristova i crkva njegova. Dakle, nikada nismo pozivali na promene bilo kakvih granica, niti ćemo to činiti i to ne pripada nama. Oni koji kažu da to jesmo praveći konstrukcije, imaju zlonamere i može biti da i oni po onoj govore samo ono što je njima na srcu. Exidium crinita lotria, kaže antička izreka. Po sebi sudi o drugima. Može biti da su oni takvi, pa onda po sebi sude o drugima i u konkretnom slučaju to pripisuju drugima, pripisujući u konkretnom slučaju i nama, to jest meni. Mi nećemo se ni protiviti, niti ćemo reagovati na svaku iz zle namere konstrukciju. Molit ćemo se Bogu i za takve, čak i za one koji nas mrze i koji nas gone, i one koje opet manipulišući hoće nama da pripišu da mi bilo koga mrzimo. Neka Gospod bude svakom milostiv. Na nama je da znamo da je On poneo krst i da se ne čudimo što smo pozvani na krst, pogotovo ne da se protivimo tome, nego uvek da se radujemo, jer znamo da je Gospod sa nama i sa svim ljudima. On je uvek u svakog čoveka, čak i onoga koga odbija, koga odbacuje. I uz njega je. Samo što on toga nije svestan. A naravno da će nekada reč crkve, pa je logično i pastira, biti veoma blaga, veoma široka, ali nekada mora biti oštra i mora biti ljuta. Jer ponekad za ljutu ranu je potreban i ljut melem, to jest ponekad mora biti i stroga i oštra da bi neko ustao i probudio se. Ali iza te oštrine uvek mora da postoji ljubav
i briga za spasenje i za dobro onome kome se crkva obraća. I mi smo takođe i ovde razmišljali i govorili i poučavali se rečima iz poslanice Diognetu, u kojoj se kaže ko su hrišćani. Pa veli, jer hrišćani se od ostalih ne razlikuju niti zemljom, niti jezikom, ni odevanjem. Svesni svoga greha i slabosti i svesni da smo ponekad i gori od svih u svom praktičnom životu, mi se ni po čemu ne razlikujemo od onih sa kojima živimo, bez obzira na njihovo opredeljenje, njihov izbor. Pa veli, niti žive u svojim posebnim gradovima, niti upotrebljavaju neki poseban dijalekt u govoru. Njihovo učenje nije proizvod izmišljanja ljudi svaštara. Znači, mi smo svesni da mi nemamo posebne svoje gradove, ali smo i svesni činjenice da gradovi i sve što je od ovoga sveta prolazi, tolike imperije su imale svoj početak, svoj uzlet, uzrast, na kraju ne postoje. Ne znači da nisu vredne i da nemaju svoj nezamenljivi i neprocenjivi udeo u civilizaciji. Ali mi znamo da ništa od ovoga sveta ne može da se obogotvorava, da zameni Hrista. Gde god da smo, poštujući pravila i zakone prostora u kojima živimo, želimo da živimo Hristom i u Hristu, da učinimo realnošću svojom ono što nas čeka u večnosti, u punoći. Kako veli ova poslanica, mi živimo u svojim otadžbinama, ali kao prolaznici, jer znamo da nam je Gornji Jerusalim istinska i prava otadžbina, da smo ovde prolaznici. Pa kaže, kao građani, naravno, učestvujemo u svemu, delimo sve sa onima sa kojima živimo. Ali u svojim otadžbinama, budući da smo Hristovi, neretko živimo kao stranci, jer smo stranci u ovome svetu. Ali i svaka tuđina, svaki prostor gde živimo, naša je otadžbina, jer je to zemlja Gospodnja. Jer žive ljudi koji su stvoreni po slici i prilici Božjoj.